Poštovani gledalci, dobrodošli. Kanal Grand Televizije, naravno i vaša omiljena muzička emisija Grand Parada. Na samom početku svim divnim damama, pa i moje Sanji, želim da čestitam praznik. Danas je 8. mart i mi se emitujemo kao svečani praznik, naravno Dan žena. Budite ono što jeste do sada bile. Tražili ste nezavisnost, samostalnost, dobile ste je i dalje sijajte. Budite lepe i vesele, zato ti ja posle vodim na klopicu. Srećan ti praznik. Hvala najlepše, hvala najlepše. Dobro veče i u moje ime. Nećemo dužiti na samom početku emisije, zato što znamo da ste nestrpljivi da vidite koga to u večerašnjoj Grand Paradi imamo. Na samom početku emisije pozdravit ćemo sjajan orkestar Mikice Gačiće, koji je večera sa nama. Dobro veče, dobrodošli. I mi volimo što ste došli, tu su i naši prijatelji emisije. Prijatelji emisije Vitalisov Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je i Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sportscream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozi, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sportscream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Kao što i odlično znate, i večerašnje druženje počinjemo kako drugačije nego sa pesmom. Prelepa balada. Tako ja moram reći za sve vas da ste ipak malo glumica. Pa ne znam sad šta bih ti odgovorila. Ali... Pa dobro, nećeš da se odaš i otvoriš, za vam potpuno. Jeste, vi ste sve ipak malo glumica. Pa ako postoji dobar glumac, onda je opravdano da i ona bude glumica. Ja, u smislu mi negde nekome glumci i glumice u životu, zato pazite jako dobro je... sa kim kafe pijete. Istina. Zorana Miđanović na samom početku, dobro vi nama došli. Vidim kofer prepun stvari tu na vratima. Ne moraš ni reć da kažeš, sve sam shvatila. Da se sredim, malo sačekaj. Da ti budem lepa za kraj. Pogledam u svoj odraz kao neka filmska diva, žena od milion dolara. Osećam suze liju mi niz obraz, unutra sam poluživa, razmazana maskara. Brzo da popravim šminku, da nasmejem se za sliku, ko dobra glumica. Thank you.
mogu na nogama da izdržim to. U sobi ko dete plakala, pa za minut sreću slagala. Pogledam u svoj odraz kao neka filmska diva, žena od milion dolara. Osećam suze liju mini sobraz, unutra sam poluživa. Razmazana maskara, brzo da popravim šminku, da nasmejem se za sliku. Dobra glumica, pogledam u svoj odraz kao neka filmska diva, žena od milion dolara. Osećam unutra sam položiva, razmazana maskara, brzo da popravim šminku, da nasmejem se za sliku, ko dobra glumica. Nastavljam dalje sa našom emisijom i veliko mi je zadovoljstvo da je i on u večerašnjoj Grand Paradi, jednostavno rečeno keba. Dobroveče i dobro vi nama došli. Hvala lepo, dobroveče svima i baš se dugo nismo videli. Pa istini za volju. Ja sam pitam se gde je keba kad evo vas. Pa nikako da se stigne, a volim naravno doći u Grand Paradu i uvek kad dođem predstavim nešto novo. Da, ali evo sad postavlja se uvek ono čuveno pitanje, ali imate i dalje ogledalce kod sebe? Pa naravno da imam to, Munja provocira iz backstage-a. Pa kako bi ja bio bez ogledala? Gde vam je ogledalce? Dobro, ne potežem stalno, kazat će do sad i više sa tim ogledalom. Ali nismo dugo. Pa hteo ja ili ne, to je... Ali uveli ste jedan trend, moramo da priznamo. Da imamo svi ogledalce kod sebe. Pa znaš kako, moje koleginice... Trebalo je da patentirate ogledalce i da napišete brand keba. Evo, ne, moje koleginice, neću ih imenovati. Znaš, šta trebaš, ogledalce? I jao, pa kako, ne znam, uvek ti imaš ogledalce. Znaš, tako da nekada i dobro dođe. Uvek sam to voleo i sastavni deo je mene i koliko god da se trudim da ne pričam o tome šta da radim. Ne pada mi to teško. I samo da zaključimo, narcis nisam. E to, da samo, prosto, samo da to znamo da vi to niste. Da li sam nekog ubedio ili ne, baš me briga. Ja znam da nisam. Najvažnije je šta ja mislim o sebi. Istina. Kebo, evo, moram i da vas pitam, kako ste se snašli u ulozi žirija Zvezde Granda? Mnogi su se oduševili što su vas videli tamo, mnogi su komentarisali, pa eto, i sam Saša Popović je komentarisao da, mislim, tu nema nikakvih problema i da je potpuno očekivano i da vi zamenite Anu Bekutu i tako dalje. A kako se vama čini? Pa u svakom slučaju, ne bih ja puno da komentarišem o tome, ali mi je drago na osnovu komentara publike da sam prihvaćen kao jedno lepo osveženje. Da. Što se tiče mog srca i mozga, trudio sam se i trudim se da što više na verniji način prenesem mladim pevačima i pevačicama, kolegama i koleginicama na pravi način. I siguran sam da sam donekle uspeo u tome. Vidim po njihovoj reakciji i u backstage-u, a i na samoj sceni. Na kraju krajeva, publika ima svoj sud koji uvek poštujem. A što se tiče kolega u žiriju, koji naravno da imaju kredibilitet, veoma lepo je druženje i uživam i zabavljam se i ne zaboravljam ono da, osim što sam ja tu u žiriju, da je i publika uvek iznad prva. Tako da ta doza odgovornosti uvek postoji, bez obzira koliko se ja šalio i olabavio situaciju. To je samo iz razloga da oni koji se takmiče imaju što manje treme i lakše prođu kroz to. Sukob mišljenja je tamo već dobro poznat. Sa kim nikako ne možete da budete isto mišljenici? Pa, čar jeste u tome. Moja filozofija je... Uvek to volim da kažem, ne postoje dve iste duše.
samo postoje energije koje se prepoznaju, pa se neko nekome dopadne, da mu bude prijatelj, partner ili ne znam već, ili da ga izbegava, ili da ga prihvati. Nema druge. Tako je isto i na sceni. Uvek savjetujem takmičarima, kontrolišite, kanališite energiju, ne prosipajte odmah sve. Jedna pesma ima refren, intro, strofu i to treba lepo rasporediti. Energija je sve. Niste mi odgovorili s kim nikako niste istomišljenik. Kako? Sa kim od članova žirija niste istomišljenik? Pa kako kad? Kako kad, zavisi. Pa ne znam, nedavno je bilo ceca kako me pesnila. Keba je malo naglup, čini mi se. Pazi, nije mi bilo sve jedno. Čovjeka, malo vratit ću ti ja. A dobro, kao mentori svi se naravno bore za svog kandidata, ali su svi istom merom iskreni kad čuju mišljenje i kad se uvere u ono, bez obzira kako svako sprema svog kandidata dobro, u to sam siguran. To apsolutno. Ali, šta da radimo, ne mogu bi svi biti najbolji. A koji je krug sad, tu su najbolji među najboljima, ja bih tako rekao. Večera slušamo novu pesmu, je li tako? Da. Kako se zove? Ne diraj moju ljubav. Mnogo lep naziv, ko potpisuje tu pesmu? I to je jedan veoma lep naslov za ovu noć, 8. marta, ja čestitam svim damama, naravno i tebi. Hvala, najlepše. Jedna lepa pesma baš za ovu noć i ja bih pozdravio gospodina Vinka Barčota. Vinko Barčot je komponovao i napisao tekst ove pesme. Kada sam ga pitao za dozvolu da snimim tu pesmu, pošto je, mislim, Šifut Klapa iz Dalmacije snimila tu pesmu pre 15 godina, gospodin Vinko je od srca mi rekao da nema nikakvih problema. Pre neki dan sam mu poslao i spot i audiozapis, oduševio se. Bez obzira što se peva Di si stari prijatelju, ja pevam Gde si stari prijatelju, imam napismeno, poslao mi je poruku, bitno je samo da narod prihvati tu pesmu. Sve drugo je manje bitno. Ajde da uživam u pesmi. Hvala vam najljepše na razgovoru i da nam dođete za 7 dana, može? Hvala. Vidimo se u sledećoj emisiji. Obećam sa novom pesmom. O, uvek nešto novo kad je Kevo u pitanju. Ma bravo, to je ta energija, to je ta energija. Izvolite, Kevo. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i jako, jako sam srećna što je i on u večerašnjoj Grand Paradi. Promovišemo njegovu novu pesmu koja se zove Bio sam loš. Pričamo o pesmi za Euroviziju i radujem se ovom razgovoru kao i uvek Savo Perović. On se smeje zabrinuto. Da li ćete ikada biti normalni kada ja dođem nekad sa samom... Kako sam te nazvao? Dobroveče svima, dobroveče svim gledalcima. Želim svim damama da čestitam 8. mart. Hvala lepo. I da nekako pomenem sve nas muškarce da vam nije samo 8. mart dan kada treba cveće da dobijete, ali u to ime... Čekaj. Čekaj, moram nešto da iskopam. Jao, pa ti si genijalan. Maslačak, maslačak. Jezan maslačak za tebe, malo se raspadno, išao sam da ga berem specijalno samo za tebe. Hvala ti najlepše. Čim ti ga je donao iz pojasa, jasno kuhu ima sati. Poruka je smaćena. Sve sam razumela, hvala ti najlepše. Divan si pažljiv kao i uvek. Zašto nisi bio na pesmi za Euroviziju? Pre svega nisam bio, prvo zato što nisam pronašao neku dobru pesmu da bi se prijavio, pošto kod mene to, mislim, prvo, to je logično da igram najbitniju ulogu. Tako da nije bila pesma, s druge strane nisam ni ja bio nešto skoncentrisan, a pa kada budem bio, onda ću se možda... A kakav je tvoj utisak sad ovako? Kako ti se dopada pobednica? Pljuj slobodno, to je dozvoljeno. Baš mi se dopada pobednica. Mislim, od svega onog što je bilo ponuđeno, meni je ona bila najkompletnija u svakom smislu te reči. I nastupom, i pesmom, i izrazom, i autentičnošću. I uopšte sve ono što ona nosi sa sobom u smislu od te prošle pesme Džanum, koja je generalno stvarno u Evropi jako slušana u svetu. I ja baš mislim da je to jedan super marketički potez uopšte za nas.
nas i uopšte za predstavnike tamo i za nju pogotovo. Kako komentarišeš kao izvođač? Evo recimo bila je ta borba bukvalno Breskvica i šta će biti i tako dalje i tako dalje. Međutim, desilo se da šaljemo koga šaljemo na Euroviziju, ali i dalje se priča o tome da publika najviše glasala za Breskvicu. Ima najviše, pa dobro, najveći... mislim, to je svakako evidentno, mislim, u odnosu na broju stvarno. Breskvica je dobila skoro duplo više od Teodore, ali ja mislim da u ovom slučaju konkretno, znaš kako je, meni je pesma Breskvica dobra pesma, ja ni jednog trenutka ne mislim da je to loša pesma, ali ja mislim da je to više pesma koja je za nas, za naš narod, za okolinu našu i tako dalje. Nije mi to iskreno pesma za Euroviziju. Za Euroviziju i generalno za Evropu. I mislim da je tu mnogo odigrala ta marketinška strana što se tiče Breskvice, ta politička i tako dalje. I nekako je sve to uzelo previše maha i nekako mi je, čak mi je i žao što se nekako politika umešala u muziku i nekako sad kao nešto se podelilo. Da. Da, politika se stalno meša, pogotovo na festivalima. Tako da... To je nevjerovatno. Ali zadovoljan si sve u svemu ko će vas predstavljati. Ne, apsolutno sam zadovoljan, da. I za nje mi je bila meni Konstrakta. Ja da nije Konstrakta bila Teodora... je ubedljivo bila najbolja, uz dužno poštovanje, da, po mojem da nije bila Teodora, ja bi bio za to da definitivno ide, na primjer, Konstrakta i baš bi mi bila mega fora da servira isti nastup. Dva put sigurno bi bili u nečemu 100% za uvek prvi. ne, niste ni to ništa razumeli. Ja sam razumeo odlično. Ni to niste razumeli. Niti je bolje, niti je... Kaži ti meni, kako se tebi dopada hrvatska pesma koja je pobedila? A to mi je ozbiljno. Hrvatska davno nije imala bolju pesmu. Mislim, to je totalno moj džir, to je totalno moj fazon. Tako da baš navijam onako... I Bebi Lazanja se baš kotira negde u prvih pet. Da, vidio sam da je u prvih... Da. I mnogo mi je drago zbog toga. I iskreno baš bih volio da pobede komšije. Da i oni imaju Euroviziju kod njih, jel tako? I da možemo i mi da odemo. To nam je onda blizu. Bravo. E sad kad govorimo o tvojoj pesmi, dosta o pesmi za Euroviziju i o Euroviziji, kako si zadovoljan reakcijom publike? Pričali smo o tome da si sam snimao spot... Da, sam sa drugom u Dubaju, baš sam zadovoljan, mislim, reakcije su baš onako lepe, iskreno nisam ja ništa ni očekivao, nije ni ova pesma pravljena u tom smislu da ja sad, da sam pravio tipično pravu komercijalu, pa da sam ja to nešto kao hteo, ta pesma je dugo stajala kod mene u fioci, samo sam bio u fazonu da je sada moment i nekako ovaj februar je bio jako topao i mislim da... Moralo se... Tako je, da je morala ovako jedna malo blaga letnja, prolična letnja pesma da izađe baš u februar. Dobro, čudno obučen si u spotu, to baš mi iznenađujuće. Pa posavetovali su me da se obučem i evo u zadnje vreme se pokušam da se ponašam normalno na televiziji. Ja samo vidim, na stranu sve, mi se stvarno ovde uvek i šalimo i malo nismo i normalni, ali to ide u sklopu posla. Uspevaš, stvarno uspevaš u ovom ludilu, u svemu, u velikoj konkurenciji, bez, da kažem, neke velike pomoći, bez nekog vetra u leđa, uspevaš da se udržiš od kad si izašao iz takmičenja za Zvezdu Granda Gomilu, ljudi smo mi ovdje ugostili, sa Gomilom pričali, ali nikako, znaš, sve se završi na jednom singlu, eventualno jednoj pesmi i to je to. Ti nekako traješ, boriš se, malo reality, malo pesme za Euroviziju, malo ovo, malo tu si, negdje stavno si prisutan. I pritom ima nastupe, da. Pa ne znam, ja mislim da je to u pitanju, ono želja ta, ja mislim nekako pre svega u stvari stvarno volim ovaj posao i ja ga radim iz srca i to ja mislim da se nekako i vidi i nekako imam želju ja da se stalno dokazujem, da se stalno napredujem u svemu tome, malo, mada u zadnje vreme malo i klonem. Ali valjda je i to normalno. Što bi rekla Nataša Bekvalac, lenja sam. Da, i moram ti priznati da sam ja sad malo postao lenj u zadnje vreme, ali mislim da čak to nije ni lenjost, nego sam pre bio jako nestrpljiv, a mislim da malo trebam biti strpljiviji. Sada si malo proračunatiji, ono, u smislu kao što sada ću ovo da objavim. Tako, da, malo matematički sad radim. Neka, pa normalno. Porastio je. Da, malo porastio se. Ajde da slušamo pesmu, bio sam loš, hvala ti najviše na razgovoru, izvolim. Hvala, bili smo dan Oprosti, molim te još, i znam da bio sam loš, i dok se borim za nas, izgubim.
će sa mnom patiti. Ko će s tobom patiti? Previše njih na rastanku. Previše. A tebi ću se vratiti. Oprosti, volim te još. I znam da bio sam loš. I dok se borim za nas, izgubit ću suze i glas. Oprosti, volim te još. I znam da bio sam loš. Oprosti me. Emisija Grand Parada, uživamo u svakom slučaju s jednim gostima, odličnim pesmama Energija, volume Max i na sto, što bi se reklo. A mlada dama pod nazivom Belma Karšić je bila negde kod nas, ako se ne varam, pre dve godine, da je toliko prošlo. Belma, dobroveče i dobro mi došla. Dobroveče, dobrodošla, Belma. Dobroveče, hvala, bolje vas našla. Je li ima dve da je prošlo? Osjećam se kao prvačić u školu. Kako prvačić? Što, prvi smo da toliko strogi? Ne. Nego? Nego sve mi novo, jer obzirom da dolazim svako od dvije, tri godine. Pa dobro, ti verovatno dođeš s razlogom kad imaš nešto novo da nam pokažeš. Da. E, prvo srećan ti 8. mart. Ovaj, pošto je danas 8. Hvala mart. Hvala puno. Da, i rođendan. I rođendan ti je danas. Da. Aj, dobit ćeš, dobijaš poklon od nas na kraju posle playbacka. E, tako dogovoreno. Da znaš. Da se, tu, da se odmah dogovorimo. Evo, dve godine, kažeš, nisi dolazila kod nas. Šta se dešavalo umeđu vremenu? Jesi radila, jesi razmišljala možda da odustaneš od muzike ili ne? Pa iskreno, da budem, bila sam u nekoj fazi odustanja. Ajde recimo, tako. Ali eto, brzo sam se povratila. Nek. Tako da, mislim, ostaću da tu gde prirodno. Jesam. Bravo, da. Bravo. Šteta bi bila, zaista. A šta je to presudilo u tom trenutku kad si se dvomila da li da nastaviš dalje ili ne? Šta te to toliko iznerviralo, ako to tako možda se kaže? Pa, ajde, možda bi ipak to zadržala za sebe. Nešto, baš onako lično, jel? Nešto mi iz takta, da, baš lično, tako. Dobro, da. Znači, ali eto, bitno je da sam se vratila, da. Da si sad jača nego ikad, vratila i sad nove pobede. Vratila sam se jača nego ikad, upravo tako. Tako je, tako izgledaš jača nego Hvala ikad. Hvala puno. To je dobro. Mislim zapravo da svima se dogodi taj neki trenutak u životu i u karijeri, da pomislimo bar na trenutak, možda bi stvarno trebalo sve ovo da batalimo, ali nek. Jel' tako, Tihomire? Koliko nećeš. Ali onda pogledamo šta smo stvarno dostali i bilo bi šteta. Tako je. Što se tiče muzike, Pali, pali, večera slušamo. Tako Koliko je stara ta pesma? Pet meseci. Pet meseci. Ko su autori? Boris Subotić, Nemanja Mihajlović i Violeta Mihajlovski. I ovom prilikom želim da ih pozdravim. I šta ti se dopalo u toj pesmi, naziv? Pali, pali? Pali, ili? Pali. To ti je u stvari bilo najzanimljivije. Da, baš je bilo interesantno. Ajde, nekako je zvučno, idemo, odmah je prošlo. Kome brza, ti dinamična, jel? Da. Belma, koga ti pališ? Kome ti, ne koga ti pališ, ja sam to htjela da pitam, nego kome ti kažeš pali, pali? Kome iznervira. A, bravo. Je li ima takvih? Zato mi se i svidjela pjesma. Znači, ima ih dosta koji ti iznervira. Odrambeni mehanizam. Znači, ti u stvari sad u poslednje vreme samo u komunikaciji kažeš pali, pali. Da, baš tako pali, ne. Samo pali. Pustim pjesmu. Samo pustim pjesmu. Direct inbox. Ali ovo ne pali, važi pali. Za vas večeras, pošto ovdje. Ja se nisam ni našao sebe razgovorim da ste meni živa i zdrava. Joj, kad bi mi tako lako palili, gde bi nam bio kraj? Ajde mi da slušamo Ajde. Pesmu. Hvala ti. Hvala, Belma. Hvala.
Tako je, pali, pali, ali samo u pesmi ostane tu gde si. Vitali sam Sports Cream, mali poklončić od nas za tebe. Ovako i za 8. marti, za rođendana i da ti se nađe. Hvala lijepo. Malo te nogice. Dolazim opet idući put. Hoćeš stvarno? Da, za rođendan. Ajde, molim. Kad ovako lijepo. Nemoj da omašiš, molim. Reci mi samo ovaj, ajde, kad već pričamo o 8. martu, nismo te pitali, pamtiš neki poklon za rođendan ili 8. mart koji se dobila da te onako baš onako oduševio? Ajde, od sadašnjeg supruga, a tadašnjeg momka, 101 ružu. O, to je divno. Bio džentlmen. Bio i ostao. Ali valjda sam zaslužila ipak. Tako je. Uživite dalje, ovo je emisija Grand Parada, nama lepo, vama. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i kao što i sami možete da primetite, imamo dosta i u večerašnjoj Grand Paradi gostiju i evo veliko mi zadovoljstvo da je i on sa nama večeras, Saki Marković. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče i bolje vas našao. Boga mi, izgledaš sveže, lepo, odmorno. E, hvala. Ne znam da li je to tako, da li je zapravo, da li se osjećaš tako, ali tako izgleda. Od reči do reči, kako si rekla. Jel tako? Tako je. Jel ima posla? Ima, ali stigne i da se odmori, to je najbitnije. Kako, šta je za tebe onako kad kažeš odmor, izuzev ono 10-15 dana, što ugrabiš pa otputuješ negde, nego onako kad imaš možda dva dana slobodno. Kako to izgleda da se ti odmoriš, opustiš, napuniš baterije da možeš dalje da funkcionišeš? Znaš kako, ja uvek gledam da na dnevnom nivou se odmorim, a to je uvek onako uz neku dobru klopu i dobar film. Tu onako baš napunim baterije. Nisam neki tip koji kao ima dva, tri slobodna dana i sad kao šmugne negde i ode. Ja to lepo... Ti na svakodnevnom nivou, znači ti tako ugađaš sebi? Da. Bravo. Uvek gledam i da radim, da ispunim dan, da sve svoje obaveze završim, a i onda da se zadovoljim na tu neku drugu stranu. S obzirom da si odrastao onako ispred kamera i pratili smo tvoje odrastanje, nekako smo već i pričali o svemu tome, je te iscrpilo u nekom trenutku i reflektori, i kamere, i ljudi, i novinari, i emisije, pa plus sve i tvoj nastup i posao? Da, pa iscrpilo me pre jedno 5 godina, otprilike. Mm-hmm. Tu je došlo do jednog zasićenja, ali sad ponovo sam onako iskren da budem željan svega toga. Željan toga. Da. Nedostaje mi u toj meri u kojoj je bilo. Sad si našao zapravo foru. Svakog dana treba održavati to dobro stanje. Da, samo dobra koncepcija i to je to. Da. A šta najviše voliš da jedeš i šta gledaš od filmova ovih dana? Jo, svašta. Mislim, ja... Daj neku preporuku. Mnogo je teško naći dobar film. Znači, stvarno, zato što sam mnogo filmova gledao, da, generalno volim da gledam misterije, trilere, ono, da je zaplet neki na kraju, da treba malo da se razmišlja, ali isto tako, ono, kad sam baš umoran, volim i neku dobru komediju da pogledam. Jesi gledao film o Jay-u, Nedelja? Jesam. Kako ti se dopada? Super. Sviđa ti se? Je li ispunilo tvoje očekivanje? Mnogi su komentarisali, nedovoljno muzike. A znaš kako, iskren da budem... Više bih volio da se koncipiralo na Jay-u to. Mm-hmm. I do trenutka, mislim ja, onako neko moje skromno mišljenje, ja bih volio da vidim i kad je on uspeo, pa malo posle toga šta se sve dešavalo. Ne samo do trenutka kad je napravio uspeh. Da, verovatno komentarišu zapravo da su ostavili prostor kao za drugi deo, ali vidjet ćemo šta će biti. E pa nisam razmišljao o tome, ali bilo bi lepo. Kako su ljudi zadovoljni tvojom pesmom? Zadovoljni su, ali najbitnije mi je da sam ja stvarno zadovoljan i da sam ja srećan kako je ceo taj projekat ispao. I stvarno naišao sam na sve pozitivne komentare. Koji ti je najlepši komentar? Koji si čuo možda u svojoj karijeri ili to je bilo skoro, ne mora sada da bude ne znam pre koliko godina? Pa da pamtiš. Bilo ih je mnogo, jel? Da. Mislim, bude i naravno i negativnih komentara i tih lepih. Naravno, više tih lepih, ali ne pamtim, stvarno. Ali sigurna sam da niko nije prišao da ti kaže nešto negativno. Ne. To se uvek dešava preko društvenih mreža, zato što ljudi nemaju petlju da dođu da kažu lepo lice. Da, nego onako iza tastature. Pa da. Svi su tu nekako hrabri. Ajde da slušamo i tvoju pesmu, ali pre nego što te pustim da čujemo još jednu pesmu Sve sam tebi dao, je li tako? Tako je. Je li pripremaš nešto novo? Za leto? Mislim, ne mislim sada za 15 dana, nego... Pa, razmišljam, ali nisam krenuo još da tražim novu pesmu. Još je sveža ova pesma. Da, pa izašla je pre 2 meseca, možda malo jače, tako da uživam dok promovišem još ovu pesmu. Hvala ti najljepše na razgovoru. Ajde da uživam tvoje pesme, izvoli. Hvala. Hvala.
za me tvoja mati. Sada drugi nek te zlatom zlati, njemu crnom oko neka sija, meni više draga. Nisi najmilija. Ostavi me, prevari me, dušu izneveri. U meni si ostavila samo hladne zveri. Ostavi me, prevari me, zar ti nije žao? Ostao sam bez ičega, sve sam tebi dao. Bila si mi sve na ovom svetu, sada prošlost ja bacam u reku. Druga ljubav sve će meni dati, za drugoga nek te čuva mati. Druga ljubav sve će meni dati, za drugoga nek te čuva mati. Ostavi me, prevari me, dušu izneveri. U meni si ostavila samo hladne zveri. Ostavi me, prevari me, zar ti nije žao? Ostao sam bez ičega, sve sam tebi. Samo hladne zveri. Ostavi me, prevari me, zar ti nije žao? Ostao sam bez ičega, sve sam tebi dao. Bravo, bravo, bravo. E sad, Aki, pošto si ostao bez ičega, rekao da ne odeš praznih potpuno ruku. Venogil od naših prijatelja emisije da ti se nađe. Hvala ti najlepše što si izdvojio svoje vreme. Hvala i došao i Grand na pozivu. Radujemo se ponovo da dođeš kod nas. Takođe. Radujemo se, a i vi se radujete jer imamo sjajne goste. Ostanite sa nama. Kao što ste i sami navikli, dosta noviteta i u večerašnjoj Grand Paradi, tako će biti i u nastavku naše emisije. Rajo Simonović snimio je pesmu koja se zove Uspomene lude i to je upravo ono što slušamo sada. Ja ne pravim gluposti, već uspomene lude i ne bih da se menjam, pa šta bude, neka bude. Svake noći dajem sebi odrešene ruke, drugim ja polako od jedne do druge. Nemirna me savest muči, burna prošlost proganja, ko na greškama ne uči, taj greške ponavlja. To važi za mene, još se jedva sastavljam, kad niz brdo mi krene, ja po gasu nastavljam. Ja ne pravim gluposti, već uspomene lude, i ne bih da se menjam, pa šta bude, neka bude. Svake noći dajem sebi odrešene ruke, ti sa drugim, ja polako, od jedne do druge.
odgovor je uvek isti na milion pitanja. Ovaj život nije biznis, zato znam da uživam. Od nula do deset, ta vam skala ne valja. Ja idem do 50 i to me zabavlja. Ja ne pravim gluposti, već uspomene lude. I ne bih da se menjam, pa šta bude, neka bude. Svake noći dajem sebi odrešene ruke. Ti sa drugim, ja polako, od jedne do druge. Ne pravim gluposti, već uspomene lude. I ne bih da se menjam, pa šta bude, neka bude. Svake noći dajem sebi odrešene ruke. Ti sa drugim, ja polako, od jedne do druge. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i već je gostovao kod nas u Grand Paradi, promovisao svoju pesmu koja se zove Put do sreće. Pričali smo o tome šta je neophodno za pesmu, to jest da se ona i napiše, pošto je on i autor pomenute numere, ali hajde da vidimo šta se dalje dešava kada je njegova karijera u pitanju. Jovan Radovanović, dobroveče i dobrodošao, Jovane. Dobroveče, Sanja, tebi Tihomire i svim damama širom sveta, srećan 8. mart. E pa hvala, u njihovo i u svoje ime da kažem hvala. Ajde pre nego što te pustimo da pričaš, pošto je sad danas takav dan i takva je aktualna tema, šta si ti to uradio spektakularno i obradovao neku, recimo, damu za 8. mart? Jel postoji nešto tako? Misliš ikada ili danas, samo da pomognem? Ikada. Joj, pa zar moram sad to? Ali ti pada nešto na pamet, nešto zanimljivo i slatko? Pa jeste, bilo je kreativnih momenta. Na primer, jedan od tih kreativnih momenta, savjet, ljudi nas gledaju, nisu svi stigli još da iščestitaju svim 8. mart, neko čeka ponoć. Otkud znaš? Ponoć je. Možda napisao pesmu? Jeste, tačno, bilo je pesma. Ja sam pomoć prijatelja. Bilo je pevanja pod prozorom i sličnih stvari. Je li bilo toga? Pa naravno, pa kako. Hladne vode i lavora ili nečeg drugog? Pa nije. Nije, bile su fine. E, Jovane, imaš zanimljivo ime i prezime, mislim, jel? Kao pokojni Jovan Radovanović i po tome te svi negde i pamte, pretpostavljam, i negde možda i mešaju. Pa najlakše me zapamtiti tako, da. Isto ime i prezime. Nije loša stvar u biznisu. Nije, zašto da ne? Evo, kada pričali smo o pesmi, prethodni put, kako ljudi reaguju, da li im se dopada tvoja pesma, da li si osjećao možda i neku dozu straha, s obzirom da si i ti autor te pesme? Pa znaš kako, Sanja, ja sam gledao da pesmu i napravim tamo gde ću je i plasirati. Znači da ona bude na tim tezgama i veseljima brza, pevljiva, vesela, da ljudi igraju i da jednostavno da donese pozitivnu energiju na samim veseljima. I je se peva, je se igra, je donosi pozitivnu energiju, onda je to dobar posao. Znači, ispuni neočekivanje, tako? Jeste, zadovoljim se. I sad pretpostavljam da ne staješ samo na tome, nego ideš dalje? Naravno, neću sad da otkrivam, ali bit će, imam u planu narednih još nekoliko numera da snimim, sličnog žanra. Odlično. Joco, hvala ti puno. Uživamo u tvojoj pesmi i doćiš čim budeš imao nešto novo. Naravno. Hvala najviše. Vidimo se, hvala vama. Srećne sreće.
sad joj priđem malo bliže, lice joj se zarumeni, u pogledu vidim njeno srce svoje daće meni. Meni. Može majka da je čuva, odbraniti je nikad neće. Jesu njene crne oči, put do moje večne sreće. Može majka da je čuva, odbraniti je nikad neće. Jesu njene crne oči, put do moje večne sreće. Može majka da je čuva, odbraniti je nikad neće, jer su njene crne oči put do moje večne sreće. Može majka da je čuva, odbraniti je nikad neće, jesu njene crne oči put do moje večne sreće. Dama koju obožavate, ne samo u stručnom žiriju serijala Zvezda Granda, nego kao odličnog pevača sa sjajnim hitovima, nas je obradovala takođe novim pesmama. Bio si moj kralj, jeste upravo Ana Bekuta i gledamo sada njen spot. Uživamo u emisiji Grand Parade. E, sada je došao trenutak da porazgovaram sa mojim narednim gostom i da uživamo onda u svemu onome što je on pripremio za svoju publiku u Grand Paradi. Već dobro poznato lice naše emisije, a boga mi i šire, Ferki večera sa nama. Dobroveče i dobrodošao. Dobrovečer. Kako si? Hvala, dobro, vi kako ste? Evo, odlično sam, evo, odlično. Baš mi je lepo, šta sam tu pak? Zadovoljstvo je naše, Ferki, i evo kada razgovarali smo već i o muzici, najavljivali smo i večeras ćemo čuti, nešto ćemo kasnije zapravo razgovarati o tom. Kako, šta ćemo slušati? Švajcarski čočak, je li tako? Da, da. To smo već slušali, čini mi se, u našoj emisiji. Da, već da se... To stanuva, kako se zove na srpski, kako zarazno stanuva, znaš? Aha, da. Neka, to ćemo posle. Ali ono što mene, Ferki, zanima jeste pretežno kada govorimo o nekim profesijama, ja ću ovako polako govoriti da bi me što bolje razumeo. Pa malo je teže, znaš, za instrumentalizm, pošto ne pjevam, ja si samo svirimo, znaš, i... Malo je teže za instrumentalista, ali polako ćemo ti. Je li u tvojoj porodici ima muzičara? Je li to nekako ta ljubav prema muzici nasleđe? Pa da ti kažem da svi, osim majka... Osim majke, da, svi su osim muzičari. Majke, da, pradedo, dedo, tatko, brat, čičko, svi, da. A šta su svirali? Svi saksofon. Svi saksofon. Da. Tako da ti nisi ni imao izbor. Pa, kako da kažem, ljubav kon saksofon to, da. I si razmišljao možda neki drugi instrument da sviraš ili ne? Pa, razmislio sam, da, poznam drugi instrumenti, ali saksofon je kako srce to moje, da. Ljubav moje. Kako publika tvoja je reagovala na švajcarski čoček? Da li im se dopada? Pa, to je već kako moja lična karta, znaš, švajcarski čoček, da... Mnogo ima dobri reakcije kon švajcarski čoček. I šta kažu ljudi? Pa, ne znam, to je već lična karta kako što ti... Znači, sve samo pohvale. Ali potrudit ću se da sve nešto bolje, sve nešto lepo da izlezne. I to je, da. Jel pripremaš nešto novo? Ima, da. Ne sedim, samo radimo, samo studio, patujemo. Teško, ali... Dobro je. Ali stižeš ti. Da, da, da. Vidim ja da ti sve stižeš. I si se preselio sad definitivno u Švajcarsku? Definitivno tam živim, da. Bravo. Ajde da mi slušamo švajcarski čoček. Može. Hvala ti najljepše na razgovoru. Može. Ajde, ajde, uživajte. Muzika.
emisija Grand Parada. Uživamo stvarno u sjajnim gostima. Toliko puno ljudi sa strane da prosto mi negde ne možemo ni da postignemo sa svima da porazgovaramo i da ih sve onako novinarski ispitamo kao što bi ih hteli. Ifeta Doglod, ako sam dobro rekao, prvi put za nama je u emisiji Grand Parada. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer, hvala lijepo. Ja sam Ifeta Doglod, dobro ste rekli. Dolazim iz Zenice, lijep pozdrav za vas i sve u studiju. Mnogo volimo Zenicu. I hvala vam u kaznoj časti da budem gost u vašoj emisiji Grand Parada. Ifeta, ja negde sad ovako kad vas pogledam, na prvu neku asocijaciju ne poznajem vas. Ja bih rekao da vi odlično pevate Sevdah. Da li grešim? Da, dobro ste rekli. Da li grešim ili ne? Ne grešite. Mislim da prosto negde plenite s tim i to negde kad vas čovek vidi onako vizualno, to je to. Znači, to je ta priča. Da, jeste. Ja pjevam i Sevdah, a također pjevam i narodnu muziku. Naravno. Koju volim da pjevam. Kažete mi, svi negde pokušavaju da pevaju Sevdah i svi negde misle da je to sad tako, ajde ljudima, pogotovo iz Bosne, kao to je negde urođeno, to je lagano, međutim nije. Nije to baš tako jednostavno, je li tako? Pa nije jednostavno kažu, a za mene je lijepo i drago i ja volim da pjevam Sevdah, ja to osjećam u duši, Sevdah, i za mene je to lako. Jel, u stvari, to je ona prava stvar, ja. Da mora da se osjeti. Da, mora da se osjeti, naravno. Ifeta, čime se predstavljate vi kod nas u emisiji Grand Parada prvi put, pošto vam je ovo prvo gostovanje? Ali ne bavite se ovim poslom od juče, dugo ste vi već na sceni, da kažem. Da, jeste. Ja večeras predstavljam svoju pjesmu. Zove se Majka, ženi, sina. Lepo, to je baš onako dobra dvojka ili nešto drugo? To je jedna vesela pjesma. A, vesela je, dobro. Tako je, u modernom ritmu. Nadam se da će se vama dopasti svadbena pjesma. Ko je radio Ifeta pjesmu? Tekst je pisao moj muž, Savahudin Doglod. Snimala sam u Austriji kod Kenana Fezića Čini. On je radio montažu i muziku. Lepo. Kažite mi, je li bilo teško naterati muža da vam snimi pesmu ili on to naveljski teo? Pa nije bilo teško naterati. Moj muž je napisao ovu pjesmu kada smo mi pripremali svadbu da ženimo sina. I meni se taj tekst veoma dopao i poslije svadbe koliko ja sam odlučila da snimim tu pjesmu, jer sam se ja kao majka pronašla, a mislim da će se pronaći sve majke. A koliko je vremena tome prošlo? A i sinovi snajke. Pa, desilo se prije 5 mjeseci. O, pa dobro, nije to toliko davno. To je sad dok ne da bliža budućnost, da kažemo tako. Ifeta, ništa, nama ostaje samo da čujemo pesmu. Treba još nekog da pozdravimo ili nekom da se zahvalimo kome nismo? Pozdravljam sve svoje prijatelje, porodicu, familiju i sve one koji me poznaju, prijatelje širom svijeta koji sam istekla zahvaljujući emisiji Nikad nije kasno. Divno, divno. I to je lepo iskustvo, ali tako? Da, tako jeste. Upoznati sve te divne ljude koji realizuju emisiju Nikad nije kasno i steći prijatelje i poznanstvo iz cijelog svijeta, to je predivno iskustvo. Ali Ifeta, s druge strane, i vetar u leđa da nastavite i dalje da pevate i da se bavite ovim pesmom. Da, jeste. I da ostvarim svoj san, ono što sam i željela. I stvarno, u pravu su kad kažu nikad nije kasno ni za što u životu. Majka, ženi, sina. Tako je. Izvolite. Hvala vam. Hvala vama.
emisija Grand Parada i ovog petka uživamo stvarno u sjajnim gostima, predstavljamo nova izdanja, predstavljamo neke nove ljude i prosto smo uvek iznenađeni i radosni kada se odluče za Grand produkciju da predstave svoje nove projekte. Negde saradnja između regiona i Srbije nije strana i tekako je poznata i ljudi vole da dolaze kod nas i promovišu svoje nove pesme. Upravo nam dolazi iz Makedonije Jule Nikolovska ili Nikolovska, kako god, Jule. Jule Nikolovska. Kako je Jule? Nikolovska na makedonski. Nikolovska. Nikolovska na Nikolovska. Srpski. Jule, hoćemo Jule? Hoćemo Jule, da. Jule, može ja. I Đuli, može Julija. Kako želite? Kako tebi više odgovara? Julije pa Jule. Jule, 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 Jule. Jule. Lepo, Jule. Jako zanimljivo ime. Jako, jako zanimljivo. I zanimljivo zvuči, nismo čuli već do sada. Jule je neko ko već dugo godina se bavi muzikom, preko 20, ako se ne varam. 20, 20. I poznati ste u Makedoniji na tom tržištu, je li tako? Pa, vajda sam, ne znam. Pa vi znate bolje nego ja. Verojatno da. I sad je došlo vreme, u stvari, da se malo predstavimo i široj javnosti, malo da probijemo barijeru, da pređemo tu granicu što se tiče jezika i da snimimo nešto za Grand produkciju. Tako je. Jule, šta je to što ste vi odlučili, u stvari, čime da se predstavite ovde kod nas? Novo je žena kraljica koja već ide na Grand... televiziji, da. Da, televizije i na YouTube kanalu. Tako da mislim da ćemo da čujemo ovde i da... Tako je, to ćemo da predstavimo. Da predstavimo. A šta kažu ljudi, kakvi su im utisci kad su vas čuli prvi put? Verovatno ste dobili neku... Pa iznenadila sam ih. Da. Nisu očekivali da ćete... Nisu očekivali, iznenadila sam, da. Je li bilo teško? Mislim, uglavnom i ljudima negdje iz Makedonije, nekom je lako, nekom je malo teže da pevaju na srpskom, da kažem tako što zbog dijalekta. Pa meni nije, sa obzira da sam ja Srbinka po tatu i mamu. Moj tata je Vlajković, mama je Cvetković, tako da... Ja sam Makedonka, Srbinka. Znači, to se u stvari kući slušalo, tako da taj jezik nije bila barijera, je li tako? Tako je. Jule, koga kad treba da pozdravimo kad je pesma u pitanju? Kome da se zahvalimo? Pa da se zahvalim svim onim što su radili zajedno sa mnom na ovaj ceo projekat, ceo spot i ceo studiju i ceo moj tim. Ceo tim. Ceo tim. A koja je to vaša pesma na makedonskom, koja je, da kažem, tako baš popularna, ako ljudi žele da i zanima ih da čisto malo ukucaju i da čuju to na YouTube-u? Pa naše makedonske pesme ima puno, ima stare, ima Ajde zajdi, zajdi. Ali tvoja pesma? A moja pesma? Moja pesma u Makedoniji? Pa ne znam, imam već treći album, spremam, tako da... Koja pesma? Ne me baraj, ne traži me. A, dobro, to ću ja da slušam posle. Da, onda zavedi me. Da. Koja je isto išla na festivale neke u Makedoniji. Lepo. Tako je. Lepo. Tako su popularne. Jule, kreće u stvari naša saradnja, da kažem tako, na ovom tržištu, na ovom prostorima. Nadam se, da. I sad otvaramo u stvari zvanično i probijamo taj led sa pesmom Žena kraljica. Ja ti želim puno sreće. Hvala. I nadam se da ćemo se još družiti kroz emisije Grand Parade i Grandove izdanja. Naravno. Jule, za vas. Izvoli. Zauvek moj, ljubi me, ljubi, zauvek moj, tugu mi ubi, zauvek moj.
prošlost je prošla, zar ne? Ja sa tobom sve bi delila. Želim da sam samo tvoja žena kraljica. Budi za uvek moj, ljubi me, ljubi. Za uvek moj, tugu mi ubi. Za uvek moj, ljubi me, ljubi. Želim da uvek sa mnom se budiš. Za uvek moj, ljubi me, ljubi. Za uvek moj, tugu mi ubi. Za uvek moj, ljubi me, ljubi. Znam da želiš i za mnom ludiš. Dakle, volimo kada se družimo kroz emisiju Grand Parada, puno nam gostiju dolazi, pogotovo onih koji su zaboravili da postojimo ili da nešto snime, zato što su se možda malo i ulenjili, kao što i naš Miloš Vujanović, ako se ne varam, bio si zadnji put kod nas 2017-18. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Kako smo se uparili, čoveče? Pa ne, ja sam uvek uzirom, takva mi duša. Bleku, ono... Oj, gde si bre, čovek? Evo me, evo me. Znaš ti koliko je godina, pro, vidi, toliko si ostao zapažen u takmičenju u serijalu Zvezda Granda, bio favorit da. Tamo, prosto negde on imao potpuno drugačije scenske nastupe i pesmu i sve ostalo i samo je čovek nestao. Malo pojavio se sa Majem Šuput, otpevao playback, i, odnosno duet i čao. Da, pa dobro. Zašto? Pa vidi, oženio sam se, dobio sam dete, želeo sam negde u sebi, ono, uvek sam imao da se ostvarim ko roditelj i ajde, to je već ispričana priča, već sam to puno puta i rekao, Tako da, ali evo, vraćam se u punom sjaju sad, ono, sad što bi rekli, osvežen, ono, i u najlepšem nekom raspoloženju. A jesi se bavio muzikom do tada? Jesam se bavio muzikom. Jesam, nisam izbacivo ništa u smislu, nisam pesme snimao, ali ono, bavio sam se negde muzikom. Nisam ja negde to odustao. Nisi batalio, što bi se reklo. To. Nisam. Ali ti je prijelo malo onda i da se povučeš i da malo razmisliš u stvari šta hoćeš i šta nećeš? Pa ajde kažemo da je tako Bog rekao tako negde. Znaš, tako, pa tako je negde Bog rekao. Aha. Tako se nekako desilo i eto, ne bih ja to ništa ni menjao. Tako je kako i to je to. Idemo, i zadovoljan si u stvari. Yes. Vidio sam te skoro na nekim društvenim mrežama, pevaš ti sve u 16 tamo fino sa Zoricom, ide to tebi. To je opšte narodno veselje, što bi se rekao. Jeste, lepo je, super, sve i sad kada praviš ovu distancu, kada si se ti takmičio u serijalu Zvezde Granda i sad pretpostavljam da malo pogledaš i ove klince koji se sad takmiče, šta misliš, je bilo teže tebi tada u ono vreme ili je sad njima? Uf, to je baš... Ti nisi imao mentore i te varijante, ali? Nisam imao mentore, ali svako vreme nosi neku svoje, znaš, ne bi mogao sad to da odvojim, znaš, da li je teže nama bilo, da li je njima teže, ono, svakako sve to nosi neku čar, ono, to takmičenje je jako, jako nekako... Stres. Pa jeste, pošteno, mislim, ja ih gledam nekad i sad kad sam bio na snimanju Zvezda Granda na premijernom, kad je bila pesma, ja sam se stvarno tu ocekao, onako, dobro sam se ocekao, pazi, ono, gledam snimak, ono, graške znoja, ono. Znači, vratilo te u stvari u nazad. Ne, stvarno me vratilo, nije mi bilo dobro, majke mi, ali sve to nešto onako uzbudljivo, tako da,
Nije ni nama bilo lako, nije ni njima. A kažu mi sad, da li bi nešto... podržavam ih i ovako im dajem vetar, onako, i podrške, i stvarno nije to lako, ali treba da znaju zašto su tu došli i treba da iskoriste tih par minuta koje imaju tu. Onako, maksimalno, to je neki moj savjet i da biraju pesme i da razmišljaju šta da rade. A sad, pošto si ovako Izraeli odrastao, za razliku od onda kad si se takmičio i si bio klinac, šta bi promenio da možeš? Ili da li bi uopšte išta menjao da možeš? Znaš ti, ona Saletova pesma, Saleta Mati, ne bih ništa menjao, ostavio na početak da se vratim. Odlično, bravo. Čime se predstavljaš sad kod nas u emisiji Grand Parada? Imam jednu lepu pesmu, jednu lepu baladu, koja mi onako... Negde sam se pronašao u njoj i... Čućete, eto, neću ništa da pričam. Dobro, kako se zove pesma, moraš mi reći. Pesma se zove Put do pakla. Ko je radio? Radio je Predrag Paunović, to je jedan kompozitor iz Požarevca. Čuće se za njega. Talentovan je. Jesi dugo birao, tražio pesmu ili je nekako došlo do tebe? Pošto vidim da se kod tebe sve stihijski nekako dešava u životu. Pa, znaš kako, i toga ima zašto negde nisam se, kako se zove, pojavljivo i zašto mi nije bilo. Negde je kriza pesama, stvarno. Jeste, otovstav skroz. Vidiš i sam ovaj pravac kuda ide, ali to nije naša tema, apsolutno. Generalno, dosta sam pesama negde dobijao od kompozitora i nisam se negde u tome svemu pronašao, znaš. Nije negde to neki... Nije me pogodila. Nisi to ti. Nije me pogodila ni jedna, znaš, ono. Tako da, eto... To je neki moj odgovor. Ali Put do pakla u stvari našla tvoje srce. Jeste, iskreno. Miloše, hvala ti puno. Hvala puno. Drago hvala mi što te vidim i drago mi što si kod nas. I znam da su gledalci nestrpljivi da čuju pesmu i negde vole te još iz takmičenja. I nemoj se da te opet nema nekoliko volim godina. Ja neće. Ne. Izvoli podivje tvoje. Hvala ti. Hvala. Da sam sam, da mi tuge sve odlete, da opet budem dete maleno. Samo jedno znam, da u snovima mi spavaš i mene vešto praviš jadnikom. Proklinjem te mojom sudbinom. Te kupe ukrašenim malim poklonom. Sada dobro znam, ljudi greše ako vole, dok ponosim se bori s požudom. Proklinjem te mojom sudbinom. Oh,
zavoli. Nek grmi kada shvati ko si ti. I ostavi ga kad te zavoli. Nek grmi kada shvati. Nadam se da ste uživali, mi svakako jesmo, kao što i sami već odavno znate. Malo smo pričali, više su naši pevači pevali, promovisali svoje nove pesme i eto, čuli smo kako i oni komentarišu pesmu za Euroviziju, uvek nam je to nekako zanimljivo, ali dobro, vidjet ćemo šta će se dešavati kada su njihovi životi dalje u pitanju. Tako je, Jana Mezoterapi, Garni Hotel Tepić, Max Lab proizvodi na bazi srebra i www.eapoteka.rs, moji dragi prijatelji koji puno pozdravljam i ovog petka. Pozdravit ćemo sjajno orkestar Mikice Gačića koji se družio sa nama. Hvala najlepše, vidimo se tačno za 7 dana. Bili ste fantastični kao i obično. I na samom kraju sponzori. Da, tu su i naši prijatelji emisije. Vitaliso Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčevi, pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjuju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Hvala vam najljepše na gledanju. Laku noć. Thank you.